Pozdrav svima! Dobro jutro, dragi moji. Evo, danas ću da vam pokažem jedan napitak koji je najbolji za ujutro da se popije. Znači, kad ustanete, nemojte da pijete kafu, nego popijete jednu čašu sa limunom i onako sa sodom i karbonom, ko već ta pije ujutro, ili samo mlaku vodu, i posle ovoga, nakon 15-20 minuta, napravite sebi jedan sveži sok ili napravite ga ujutro čim ustanete pa ga posle pijete. Uglavnom, vidite, ispred mene najviše zeleno. Znači, zeleno, volim te zeleno. Već sam vam pričala, u stvari imam jedan video o celeru, o stabljikama celera, koliko su one jako zdrave i koliko su dobre. Evo, ali ovog puta koristim samo, znači, list od celera. Koristim za ovaj napitak još špinat. Znači, ovako jedna šaka otprilike, vidite. Znači, ovoga isto tako jedna šaka. Jabuke, ja ću stavim do dve jabuke, možete staviti jednu ili jednu i pol, znači koliko vam stane u mikser. I ovdje imam pola limuna i ovdje imam jednu malu kaškicu lanenog semena. Za ovaj recept, znači za ovaj recept bi trebalo još i krastavac da se stavi. Evo, ja ću vam samo pokazati, znači pola od krastavaca, ovo je malo manji. Znači, samo pola krastavaca stavite, inače ja baš ne volim, krastavac volim kao salatu, ali ga u soku baš ne volim, mada je jako dobar, jako zdrav za kožu, ima puno vitamina E, pa vi stavite, znači ako ne mrzite taj ukus, vi stavite slobodno. Šta prvo radimo? Znači, pripremimo jedan Nutribullet ili neki blender kakav god imate. Znači, najprije stavljamo ovako špinat, onda ćemo da isečemo malo ove list celera, znači jako dobar, zdrav, ja neću ovaj koren da stavim, vi možete, ali ja neću. I ovako, znači stavimo samo list i sjećamo ga malo da bude sitniji, tako da lakše se izblenda. Evo ovako, znači stavit ćemo sve ovdje. Jako lijep miris ima ovaj celerov list, baš ekstra. I sada ćemo da stavimo, znači, pol limuna. Da iscedimo sok. Ne znam da li vi vidite ovdje šta ja sve ovo radim. Znači, samo iscedimo pola limuna. E tako, opa. To. I ubacimo jabuku isto unutra. Jabuku ćemo isto da isečemo. Onako na neke manje komade. Zaboravila sam da vam kažem, ovdje još ide i voda. Znači, stavite vode onako, ako želite da vam je gušće, onda stavite manje vode. Ako želite da vam je ređe, stavite malo više vode i to je to. Ja ću da stavim otprilike tako 1 deci, možda malo više od 1 deci. Pošto ove jabuke, one imaju soka dosta u sebi, tako da nije potrebno previše vode. E tako, znači, evo, ovo. I sada ćemo da stavimo, znači, laneno seme, ovu jednu malu kašikicu. I kao što sam rekla, vi dodajte još pola krastavca, ja neću da dodajem. I to je to, znači samo još vodu. Evo ovako, ovo je čaša od 2 deci, znači ja ću da stavim tako 1 deci otprilike. Kažem vam, vi vidite gustinu, ako želite da vam bude gušće, vi onda stavite da bude gušće i to je to. Evo, sad ćemo da stavimo, znači blender ide ovaj što ima ovako ovo. I izblendamo i to je to. I evo ga, dragi moji, naš sokić je gotov i možemo da počnemo dan. Vidite kako lijepo izgleda, samo vidite ovo. Znači, kažem vam, ako vi želite da vam je gušće, vi napravite gušće. Evo, meni je ispalo ovako. I tamo nova jedna čaša. Epa, živeli! Živeli i srećni bi bili, veseli, radosni, pozitivni i tako to. Eto. Pa do sljedećeg puta, do sljedećeg videa, ljubim vas puno i pozdravljam, vaša Rajka Radolina.